nalazimo se ovde sa Mirnom Vučinić, koja je žrtva, da kažemo, migrantskog nasilja. Njoj je migrant pre neko veče oteo telefon, a ona će vam sada ispričati kako se to desilo baš na ovom mestu ovde. Izvoli, Mirna. Bilo je petak veče, prvo ne znam koji datum, 7. ili 8. Vraćala sam se od trga ka dole, ka ovde, jer živim tu jako blizu. Bilo je između 10. do 12. i 12. uveče i nije bilo nikog stana na ulici, iako je ovo jako velika i osvetljena ulica. I osoba, možemo nazvati migrant, kako su mi rekli u policijskom izveštaju, a to ću da obrazložim dalje, mi je prišla da me pita koliko ima sati. I ja sam u tom trenutku iz baš ove torbice, koja je tako mala i neskladna, sam krenula da izvedim telefon i da uzmem. Tu mi je, kako je mala, bio i novčanik. On je, kad je video to, samo ščepao i krenuo da trči. Uzbrdo, recimo, nazvat ćemo taj deo ulice Uzbrdo. Ja sam krenula da trčim za njim, ne znajući da li treba ili ne treba, ali posle pola ćoška, kad sam shvatila koliko je brz, sam zastala i to je to. Tako da, to je moja priča, to se desilo. Šta bih ja dalje htjela da kažem i da prosto obavestim sve ljude i da proširimo javnost i da se ljudi znaju o tome? Ja nisam ništa znala o ovoj situaciji. Ja nisam znala da je jako velika problematika sa migrantima i da ih ima jako mnogo na ulicama. Sutradan ujutru, kad sam otišla, naravno, da podnesem izveštaj policiji i tako dalje procedure, inspektor od koga sam, kome sam davala izjavu, kada mi je uzeo sve objektivne podatke i šta se tu desilo, kad mi je ukrao i novčanik i mobilni telefon, ja sam ga pitala da li se ovakvi izveštaji dešavaju često, učestalo na nedeljnom nivou. On mi je rekao jako često. Ja pretpostavljam da on nije mogao da priča iz mnogo drugih razloga. Sledeća stavka na mom spisku je bila, kad sam otkazala i kartice i kako mi se to ide, odišla sam do VIP-a, mog mobilnog provajdera, da uzmem svoju SIM karticu. Naravno, krenula sam pričam ljudima šta se dešava, jer želim da svi ljudi znaju da u suštini više nisu sigurni, pogotovo u našem gradu, u Beogradu, u centru grada. Ja sam inače ovde dolazila iz centra, ovde živim već mnogo godina i nikad nisam doživjela ovakve vid neprijatnosti ili da se osjećam da ja sama ne mogu da idem negde ulicama. Dakle, devojka radnica iz VIP-a mi rekla da u samo njenu poslovnicu na dnevnom nivou dolazi barem 10 ljudi sa istim problemom. Čak mi je rekla, ti si dobro prošla, neki dolaze sa razbijenom glavom ili šta, kako god, gde, nebitno, ali dolaze sa istim problemom gde vade nove SIM kartice jer su opljačkani od strane migranata na dnevnom nivou, što je za mene bilo zastrašujuće jer ja nisam bila upućena, ne u smislu, ja živim kod kuće u svom balončiću pa ne znam šta se dešava, ja i tekako pratim vesti, ali mediji ćute o ovome, to je jako veliki problem. Ljudi ne znaju šta se dešava, ljudi ne znaju da li smeju svoju dete od 10-12 godina, koje kao tinejdžera ipak nije, treba da ode na sport blizu kuće, da li ga puste samog ili ne. Tako da iz tog razloga želim da svojim imenom i prezimenom mogu da pokažem i zvaničan izveštaj iz policije i da kažem da se to meni desilo u sred centra grada samoj i da ljudi, molim vas, pazite se, budite obazrivi, nemojte se šetati sami, osim ako niste u grupi sa ljudima, to je to. Da li si ti sada osjećaš sigurno? Ne, apsolutno ne, pogotovo što smo se mi vratili na ovaj događaj od pre 4 dana. Iskreno, dok sam dolazila ka vamo, jako je to 5 minuta od mene, nekako me neka jeza prošla, da je to moj siguran grad, moj ćošak gde sam stalno dolazila, tu ima neki parkić gde sam stalno šetala i psa sama u 3 ujutru, jer Beograd je bio jako poznat. Ja sam dosta dugo putovala i čak sam živjela u inostranstvu u Portugaliji. Beograd je jedna od prestanica koja je na celoj zemaljskoj kugli bila jedna od najbezbednijih. To sada nije. To je cijela poenta ove priče, da ljudi budu svesni i da znaju da nisu sigurni. Ne da ja saširim neku lažnu paniku, ali samo da znate da ili idete taksijem ili idete sa ljudima u grupaciji, starije žene, žene uopšte, mlađi ljudi, prosto voljela bih u ovom trenutku da kažem da sam muškarac i kao super, ja mogu da šetam ulicom, ne mogu i ne želim. Hvala ti puno. Hvala vama.